Ćao svima, dobrodošli u novi video. Konačno se desilo nešto jako lepo, a to jeste da se javila firma koja se zove Thermal Master i pitali su me da li mogu da uradim recenziju za njihovu jednu kameru. Naravno, ja sam rekao da mogu. Oni su mi poslali njihovu Thermal Master P3, ovaj model kamere. Izgleda ovako. To je ona. Danas nam je cilj malo da pogledamo ovu kameru, da vidimo kako funkcioniše i da vidimo da li može da zameni moju Seek Compact Pro kameru koju koristim već godinama. Pa da ne trošimo puno vremena i da krenemo! I okej, ajde odmah da se prebacimo dole na Crotch Cam da vidimo šta smo to dobili. Ovako izgleda to pakovanje, piše lepo Thermal Master, ovdje je oznaka za model, malo su mi masne ruke, ja sam burek. 8 mm makro lens, može da podržava iOS, Android, PC i iPad. Što ovo, nažalost, ne može. Ili kupite Android verziju, ili kupite Crapple verziju. Ne preporučujem to. Tako da, piše ovdje lepo All-OS Focusing Thermal Master. Znači, imamo 0,25 mm resistor. Neki otpornik, ne znam šta tu piše. From 8 mm to 80 meters. Može do 80 metara da vidi. Adjustable focal lens. I idemo od ove retardirane američke Fahrenheitove, to nećemo ni da gledamo, do 600 stepeni Celzijusa. Šta od pozadi imamo? iOS, sve isto, sa ove strane ništa, odavde imamo Scan to Download App i od pozadi imamo Product Name, Model Number System, Android OS, bla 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 bla. Tako da, ajde da ga otvorimo i da vidimo šta je iznutra. Kao što znate, ja često koristim ovu moju malu Seek Compact Pro. Super je, ali realno zastarela je. Problem je što se osvežava ili odziv osvežanja je, mislim, 9 frame-ova. Znači, to je jako sporo. Ja se snalazim s njom, radi super, ali problem je što je jako spora. Sada, ova bi trebala, mislim da ima 24 ili 25 frame-ova, tako da bi trebalo da bude mnogo brže i mnogo bolja. Ajde da otvorimo. Samo da znate, nisam plaćen za ovu reklamu, niti je reklama u stvari, radim recenziju, uz to da uz dogovor su rekli da mogu da zadržim kameru kad sam završio, tako da bit ću potpuno iskren i na kraju krajeva, kao što svim firmama koji mi se javljaju, meni je bitan moj obraz i šta vama govorim, da bude što tačnije što može, tako da nikad neću da prihvatim nešto za novac, jer to mene realno ne interesuje, a već nekoliko njih su pokušali, kao Temu, na primjer, me stalno smara i šalje mi notifikacije i šalje mi poruke i e-mailove i zahtevaju da uđem u njihov program da mi one plate za reklame. A moje mišljenje za Temu jeste da je prilično shit, ništa tamo ne vredi da se kupi i zato ih i ne preporučujem, niti ću ikada na ovom kanalu. Da ne trošimo sad dalje vremena na to, idemo dole. Znači, to je ovaj Thermal P Master ili P3. Od gore imamo, ne znam šta je ovo. I, lepo. Dobijemo, ovdje nema ništa. Dobijemo ovaj mali torbicu. Ovu malu torbicu. Gledajte ovaj detalj. Ok, pre što otvorimo nju da vidimo šta je sad ovdje. Ajde. Kablić. Ok, cool. Ovdje je mali USB-C muški, USB-C ženski i imamo USB-C na A adapter, što je fantastično jer ne moram sada da koristim one zasebne adaptere, tako da to je super. Skinut ćemo ovo zato što će nam trebati. Problem što je ovaj Seek kamera nervira me zato što nema PC software ili nema aplikaciju za računar. Jednostavno su API ili ne sjećam se šta tačno su nešto, neko je već pokušao, to jest više ljudi je pokušalo da napravi aplikaciju za ovo, jednostavno ne može i to je malo shit, zato što ja ne mogu onda da uradim capture pa se onda smaram sa time nekim načinima što sam ja to radio ranije, ali ova kamera ima tu aplikaciju, također ćemo i nju da pogledamo danas. Ovo su instrukcije. Ok, cool. Dobijete jednu veliku knjižicu, imate Thermal Master Extended Your Warranty do 3 godine. Top. Ok, super, imamo 3 godine garancije, mislim može da se produži.
I ovdje imamo njihov onaj Quick Start Guide, koliko tu ima jezik, 8 različitih jezika. Ajmo da vidimo što ima od engleskog, dobro, ništa tu. Specifikacije su mnogo male, morat ću ovako i da stavimo ovako. Da li će se vidjeti? Vidi se. Samo će vam trebati naočare. Znate šta? Kod svakih uređaja ja smatram da je UI, UX jako bitan, jer ako ti treba instrukcije, onda ga nisi dovoljno dobro napravio da se neko snađe bez instrukcija. Tako da ja uvijek kažem nek ljudi prave stvari sa dobrim user experience-om. Trenutno unboxing experience je bombonica. Evo je ta kamera, vrlo lepo izgleda. Imamo još jedan ovdje. Ovo je za adapter za Crapple. Well, to neću koristiti, možda ću za neke druge stvari, ali neću ovo da kačem, možda se zarazi kamera pa prestane da radi. Ok, evo je ta kamera, USB-C je, izgleda ovako, Thermal Master P3, ovdje imamo ovaj mali, satisfaction stickers. Alright, go away. Cool, lepo izgleda, ok, i to je to, ne treba nam ništa ovdje. Ovaj kablić ćemo možda koristiti, da, pokušat ćemo to kad prikačimo nju na računar, pa ćemo da vidimo kako to radi, samo moram da skinem aplikaciju. Daj da otvorimo poređenje specifikacija. Ovdje s leve strane imamo sve što je u Seek Compact Pro, s desne u zelenom je Thermal Master P3, znači nativna IR rezolucija Seek Compact Pro je 320x240, a Thermal Master je 256x192. Tu pobeđuje Seek u RAW nativnom IR rezoluciji, ali to ne znači sve. Znači imamo i termalni pikseli, 76800 je na Seek Compact Pro, a Thermal Master P3 je 49152. Ovdje isto također pobeđuje Seek. Poboljšanje rezolucije Seek Compact Pro nema, a Thermal Master P3 ima 512, to jest duplira njegovu rezoluciju nativnu na 384 i to su nazvali X3 IR. NETD ili NetD ili osvetljivost 70 MK, a Thermal Master je 35 MK. NetD ti praktično govori koliko malu temperaturnu razliku termalna kamera može da primeti kroz sopstveni senzor. Znači, što je broj manji, to je bolje. Znači, u drugim rečima, P3 koja ima 35 MK je otprilike duplo osjetljivija od Seek Compact Pro kamere. Također, bitno je samo da napomenem da se ne meše NETD sa tačnošću merenja temperature. NetD govori koliko mali razliku kamera može da vidi, a ne koliko je apsolutna tačna temperatura koju prikazuje. Tako da, osveženje slike je oko 9 Hz na Seek Compact Pro, a na Thermal Master P3 je 25 Hz ili 25 framerova prilike. Temperaturni opseg minus 40 do 330 stepeni na Seek Compact Pro, a Thermal Master je minus 20 do 600 stepeni. Vidno polje 32 stepena, a Thermal Master P3 je 40x30. Fokus je ručni i na jednom i na drugom, samo što ovdje je makro lens ugrađen. Znači ne morate da kupujete i da sami matrikukišete i popravljate kameru. Minimalni fokus distanca, pa oko 10 do 15 cm bez sočeva što sam ugradio, a sa Thermal Master P3 oko 8 mm je navodno napisano. Potrošnja, ovaj Seek Compact Pro troši negde oko 0,28 W, a ovaj Thermal Master P3 koristi oko 0,32 W. Tako da malo veće troši, ali realno to je mala razlika. I ok, skinuo sam aplikaciju, tako da palimo ovaj phone capture da i vi vidite malo izbliza. Znači, prikačit ćemo sada kameru od dole, USB-C, i pokreće se. Wow. Mogu da kažem da mnogo lepše izgleda na ovoj kameri. Pogotovo ako sada uradimo focus. Ovo je solidno. Ovo je fantastično. Koji odziv, znači koliko brzo je refresh rate, to je nevjerovatno. Znači pomeram ovako i lepo izgleda na aplikaciji. Nice.
Znači, ako focus ring, ako stavimo nekako ovako, to je moj ekran, šta imamo ovamo, moj mikroskop, solidno. Znači, ako pomeramo ovaj focus ring, vidite kako sad je u fokusu. Znači, vidi se i tastatura i sve ostalo što ovdje generiše, neku toplotu. Sad ako dođemo blizu kod tastature, pomeramo ovaj focus ring i možemo da izoštrimo. To je jako korisno. Zašto? Zato što nam to treba kad moramo da dođemo jako blizu same ploče. Sada, ova kamera isto to može, ali ja sam morao da je adaptiram. Sad da vam pokažem. Ova kamera, ja sam stavljao focus ring vamo. Prilepio sam ga da se ne skida tako lako. Ovo je ZNSI filter, to je u stvari za lasera sočivo. I stavio sam ga ovde da bi mogao bliže da dođem, da bi dobio makro mogućnost ove kamere. Pokazat ću vam sad kako ona izgleda. Ok, kao što vidite, daj da vam upalim opet Phone Capture, ali sad vidite koja je razlika slike u ovome. Znači, ako ja podešavam ovaj focus ring, vidimo da isto izgleda lepo, ali ako ja sad skinem ovaj focus ring, u stvari ovaj filter koji sam ja stavio, neće tako lepo izgledati, pogotovo ako dođemo sad blizu. Ako dođemo blizu i pomerimo sad ovaj focus ring, come on. Vidite koliko sad blizu mogu da dođem. Ajde, još bliže. Ako nervira što gubi kontakt, tu ne znam zašto gubi. Eto, vidite. Lepo izgleda, ali ako mi sad skinemo ovaj njegov filter, ako ću, evo ga, skinemo se. Znači, ako skinemo ovo je sad bez tog filtera, nema teorije da mi tako blizu dođemo. Ajde, šta ti je? Ovo je sad taj jedan problem, što se ova kamera, ne znam zašto nekad hoće, nekad neće. Come on, evo ga. Sad smo skinuli onaj focus ring i sada ako vratimo kameru skroz gore i focus ring pomerimo skroz nazad, znači ovo je sve mutno. Znači, morao bi još dalje da odem da bi se nešto vidjelo kako treba. Ajde sad odemo skroz blizu. Sada ako uđemo ovako blizu bez ovog sočiva što sam stavio, vidite kako je sad mutno. To je sad glavni problem kad recimo radimo na nekoj ploči. Evo, danas sam radio na jednoj ploči i recimo sada želimo da dođemo negde blizu ovde da vidimo koji delić je u stvari u problemu. Ne možemo, zato što nemamo ovaj focus ring, ali ako ga vratimo, sada će biti druga priča. Sada kad dođemo bliže i izoštrimo, ovo je maksimum što mogu da dođem da je oštro. To ima neki možda, ne znam ni ja, da izmerimo. Znači, gde je to sad čist? Negde oko tu. Pa oko 6 cm blizu možemo da dođemo dok ne počinje da izgubi, da bude blur ili da bude mutno. A sa ovom drugom kamerom, daj da vidimo. Wow. Come on. Mnogo je lepše na ovoj kameri. Znači, tu nema kontesta. Ova je bila super, ali ovo šta radi, that's amazing. Daj da sada mi izoštrimo ovaj focus ring. Sad na koju stranu idem. Ovamo. Oh my god. Možemo još da dođemo. Još? Ovo je maksimum. Ovo je maksimum, držim je 3 cm iznad ploče. Sada vidite koja je razlika u, kako se zove, vidi se svaki mali komponent. Sada ćemo uraditi mali test sa ovom kamerom da vidite kako izgleda kratak spoj. Ova je ploča sad uništena zato što je bila već negde popravljena. Mi ćemo da ugasimo sada ovaj Phone Capture i da ja ću da prikačem sve ovo i da uradimo malo test da vidite koja je razlika kad se vidi kratak spoj na ploči. Tako da vraćam se za koji minut. Ok, sve je spremno, uradit ćemo mali test, koristit ćemo ovu pipalicu što sam pokazao zadnji put, gde možemo da stavimo negde i da ubrizgavamo. Znam da će me opet neko ispraviti, neka se ubrizgavamo. Well, in English it's called injection, so shut up. Anyway, stavimo, ja sam već zalemio zalemio sam ovu na test point tamo iza ploče gde u stvari sam našao kratak spoj. I sada ćemo da prikačimo ovo, ground, super. I ovde ćemo ovaj deo da ubrizgavamo ovde. Jer već znam šta je problem s pločom, ova ploča je bila polivena vodom,
Nažalost, stradao je ovaj CPU. Tako da, ajde da vidimo. Palimo DMM info. Sada kad prikačimo ovo, ništa se ne dešava, vidite. A kad pritisnem ovde dugme, ja ću završiti kolo i napon i struje će da prolazi vamo i da ulazi u kratak spoj, što je u stvari u procesoru. Sada, kako bi to uopšte videli? Pa, treba vam terminal kamera. Ok, 1, 2, 3. I vidimo da se CPU i ovde nešto greje. I to poprilično greje. Sad, skinemo, stavimo, skinemo, stavimo. Zato je bitno u stvari ovo dugme. I zašto znači da možeš da pulsiraš to. Vidite sada. 1, 2. To kad hoćeš na kratko samo da vidiš. Sada ću da izoštrim ovo i da dođem još bliže. Wow. Ovako ću da držim. Vide se svaki mali komponenti ovde. Ok, 1, 2, 3. Evo ga. Vidite? Bum. Bum. Znači ovaj DRMOS je isto crko. I vidimo kako pulsira. Sad zato je bitno da je osveženje brzo. Zato što ovdje imamo 25 frame-ova. I vidimo koliko brzo se on pojavi. Sada na ovoj drugoj kameri, na Seek Compact Pro, to ne možeš zato što je osveženje neki 9 fucking frame-ova, which sucks. Ali gledaj ovdje kako je brzo. My god. Čekaj još bliže da dođem. Sada znam da je ovdje DRMOS. Ajde ovako. Gledajte. Wow. Koja razlika. A CPU? Sa termalnom pastom. Ajmo vamo. Vidite? Pop. Pop. She's dead. Sad ću vam pokazati opet na ovoj kameri. Ok. Ajde sada da probamo to opet. Spremni smo. Sad vidite koliko je ružnije taj osveženje. Čak se i čuje njegov mehanički deo iznutra koji klikiće. Čujete kad to zvuči kao sat. Bukvalno imaš šater unutra koji se fizički pomera i radi osveženje. Ali gledajte koliko je sporije ovde, koliko secka. Ali ajde da vidimo da li možemo da dođemo tu tako blizu. I koja je razlika. Ali to sad max. Ajde da probamo. Nije loša. Ja sam se s njom snalazio jako lepo, ali vidite koliko secka. Zato što je refresh rate jako spor. Evo ga i CPU. Vidimo da radi. Ali refresh rate je mnogo loš. Ok, da se vratimo na onu prvu kameru. Ok, daj se prebacimo ovde. Ajde upalimo i telefon. Ovako da vidite lakše. Razlika je ogromna. Znači, ogromna je razlika. Daj da samo i radimo malo zooma opet nazad. Znači, razlika je dan i noć, ljudi. Wow! Ja sam prosto fasciniran koliko brzo radi osveženje. Ali okej, ajde da vidimo šta ima od settingsa. Ovdje dole idemo point, znači to je verovatno ovaj point koji koristim. Da vidimo koja je temperatura nečega. I on tu meri. Nice. Line. Dve linije, znači meri toplo, najtopliji deo i najhladniji deo verovatno. Okej. React. Rect. Rectangle. Znači meri verovatno u nekoj kocki, ne znam, ili circle. Nisam baš siguran što to znači taj circle i rectangle. Idemo point. Vamo, aha, evo ga, imamo iron red. Možemo da menjamo u rainbow. Nešto mi se sviđa najviše onaj iron red. Da izoštrim da vidite iz daleka. Je. Onda imamo medical. I nije ni loš medical. Black hot. Dobro, znači šta je toplo će biti crno. Onda white hot. Šta će biti toplo će biti belo. Red hot. Dobro, on stavi neki filter ovako. Night vision. That's cool. Dobro, ovo nije pravi night vision, nego izgleda kao sa filterom. That's awesome. Jungle. Dobro. Aurora.
koliko ove filtere ima sunce, ti možete da birate šta hoćete. Gold i lava. Ali iskreno, meni se najviše sviđa Iron Red. Nekako sam navikao na ovaj color palette, tako da to mi je okej. Ovde imamo gore da biramo minus 20 Celsijusa do 150. Aha, to je opseg čega da meri. Znači, ako biramo sad 100 do 600, switching radiometric mode, znači sada će da bude precizniji što se tiče merenja, ali ako meriš iznad 100 stepeni do 600. Vidite se color palette promenio, sad moja ruka nije toliko vrela. To je isto jako super zato što kad radimo neki reflow ili radimo reballing na bilo kom čipu ili uređaju, možemo da promenimo ovaj setting ovdje, da stavimo na 100 stepeni do 600, da bude precizniji zato što ćemo raditi na mnogo većim temperaturama nego što radimo kad tražimo short detection ili kad tražimo kratak spoj. A kad tražimo kratak spoj, bolje je da ga ostavimo na ovaj minus 20 do, koje je sad bilo, 150. Da, mnogo bolje izgleda i mnogo je lakše da se u stvari vidi sam kratak spoj na kameri. Okej. Ajde da sada mi ugasimo telefon i da probamo njihov PC software, tako što ćemo mi da sada to skinemo njihovu aplikaciju, instaliramo je na računar pa ćemo probati s njom. Ok, da se prebacimo dole na CrotchCam, znači prikačio sam njegov kabel ovde i prikačit ćemo kameru na ovaj extension cable, ovako, i evo ga, i idemo sada na desktop, vamo. Ok, znači kad smo tu dobijemo unconnected, dobro to je malo loš prevod, ali nema veze. Duplo kliknemo to, connect to P3, start playing i vidimo odmah da je razlika u samoj slici mnogo drugačije. Zašto? Zato što aplikacija na telefonu ima ovaj upscaler koji ga duplira i poboljša sliku na telefonu. Ali za neki razlog njihova aplikacija na desktop računaru nema tu funkciju, zato je ovako, vidite ove kockice. Znači, verovatno radi neku vrstu anti-aliasinga ili nešto tako, ali u svakom slučaju radi isto i na računaru kao što radi i na telefonu. Jedina razlika je malo, eto, u slici je, mislim u displeju je malo loš. Ali još uvijek izgleda dobro. Samo da ja sad to nekako uveličam. Ajde, ide izoštrim. Evo, to je maksimalno izbliza sad nešto. I vide se ovi mali DRMOS-ovi. Ajde da uradimo još jedan mali test sa injectionom, čisto da vidite sad na računaru. Znači, DRMOS je ovdje negdje bio. 1, 2, 3. Je! I ovdje isto jako lepo radi. Samo što je na telefonu malo lepša slika, ali realno ovo je fantastično. Znači, to je već jedan, ovo je CPU. Ovo je već jedan veliki plus za mene, zato što, kao što sam rekao, Seek nema svoju aplikaciju i to je jedna jako velika greota, ali mislim mogu da se snađem, koristim ovaj Samsung telefon i imate njihovu aplikaciju ugrađenu koja se zove Samsung Flow, tako da mogu da castujem to na OBS i da pokupim taj video kroz OBS, kroz ovu capture karticu. Tako da sve super radi, ovo mi je ekstra, imamo i njihove ovdje neka podešavanja. Znači imamo point temperature, to mogu, super, gledajte ovo. Znači mogu da, kako izbrišem. Znači možemo da uzmemo na računaru i da stavljamo pointove ovako. To je već wow. A kako izbrišem? The maximum number temperature is 10. Dobro, znači ne možemo više od 10. Nije mi jasno kako se brišu. Ajmo line. Možemo liniju praviti. Ok, nije mi jasno sad kako to. Aha, onda će meriti samo u ovom malom kvadratiću. Možete isto i sa krugićem, ali kako se izbriše sve? Global, enable global temperature measurement. Dobro, ovo moramo da se igramo s ovim. Vamo se. Clear all. Ok. Znači, ako uzmemo sada krug, znači ovdje je taj DRMOS, stavit ćemo ovako i
Dok držimo sada kameru, da vidimo šta se desi. Radimo injection. Znači meri 41, 2 i okolnosti. Interesantno, that's nice. To je lep feature. Međutim, retko ću ja to da koristim. Ajmo da uradimo ovako. Ajmo ovako. I istu stvar. Znači isto, samo meri ovde u ovom kvadratiću temperaturu. Nice. Dobro, to smo već vidjeli da sve ove linije sve isto. Color palette možemo da menjamo. Na računaru imamo ove sve iste koje imamo i na telefonu. Lepo. Jedino što mi je krivo što nisu stavili ovaj super resolution ili ono dupliranje na računar. Image processing. A ne, image setting. Dobro, ovo možemo ići... Aha, svetlije i tamnije. Kontrast. Da, možete da menjate. Ruler. Aha, ovo je samo da vidite... Da možete da podešavate šta želite da vidite, hladno ili ove druge boje. Cool. 3D. What? Ovo moram da probam. Čekajte. Dude, how's it doing this shit? Ok, čekaj. Wow, evo ga, znači ovde u sredini je onaj DR most. Kad pritisnem... That's amazing. Main view, right view, znači možemo ovde da menjamo. Dude. You can zoom? How do you pan? Wow. Mislim, ne znam kad bi ikada ovo koristio, but it's impressive. Čekaj, ajde opet. Evo ga. I ovdje je CPU. Vidite? Wow, that is freaking amazing. Šta znači moja ruka? Nećemo ove gang signs. We're not gonna do that. Aha, možemo i ovdje drag. Wow. Ok. Ne znam za šta bi ovo služilo, ako neko ima pametniji neki odgovor, nek mi javi. Mirror. Šta je ovo? Ugasimo to. Dobro. Mirror. Aha, da ga preokrene na drugu stranu. Ok, that's kinda useful. I rotate. Onda imamo image capture. Evo ga, sačuvali smo sličicu. Možete i da snimite video. To neću. Shutter. To da aktiviramo shutter da se osveži. Ok, cool. Ali, realno, ovo je, znači, ne može da se uopšte uporedi sa ovom. Tako da, eto ljudi, to bi bilo to. Nadam se da ste uživali i videli. I jedne i druge su super. Međutim, ovu ću sada češće da koristim. Ova će mi biti backup ako ne daj Bože ikad imam problem s ovom, a ne vjerujem da ću imati. Ako želite da kupite ovaj P3 zato što je dosta jeftinija, imat ćete link u opisu videa, također ćete imati i pinovani komentar dole u komentarima, imat ćete mali popust, dobio sam discount kod, tako da ću i to s vama da podelim. Ako želite, realno topla preporuka, ne bi je preporučio da zaista nisam impresioniran s ovim, mislio sam da će biti slično ove, ali ovdje realno, apsolutno nema konkurencije između jedne i druge, ovo je dan i noć razlika i ne mora da znači da možete je koristiti samo za elektroniku, možete je koristiti ako ste, na primjer, vodoinstalater, pa hoćete da vidite da li curi topla voda ili ladna voda, vidjet ćete to kroz zidove i prikazat će vam se jako lepa slika gde tačno možda curi voda, da ne morate onda da bušite celi zid da nađete gde curi, vidjet ćete sa kamerom. Također ako radite i običnu struju, znači ako ste najobičniji banderaš, ovo je isto super stvar, moći ćete da vidite s njom celu razvodnu tablu, da vidite da li se nešto greje, da li je negde loš spoj, da li se poveća otpor pa se zagrejalo, da li je neki prekidač loš i tako dalje. Vidjet ćete sve sa ovim kamerama i realno nisu sad toliko ni skupe, ja sam platio ovu jako puno, bilo je iznad 400 evra kad je izašla, plus PDV i carina, znači bila je ekstremno skupa,
a sada ove su dosta jeftinije. Tako da još jednom toplo preporuka za Thermal Master P3. Još jednom hvala Thermal Masteru što ste poslali ovu kameru. Ja sam oduševljen. Tako da, eto ljudi, nadam se da vam je video bio zanimljiv. Hvala što ste gledali. Nadam se da ste nešto novo pokupili sa klupe. I do sljedećeg video klipa nemojte zaboraviti alat o glavu, pamet u ruke, smash like i vidimo u sljedećem video klipu. Haj, čao!